Samo ukratko o firmi. Dakle, Zabriskie je sebi zacrtao misiju da pristupom kroz jedan sveobuhvatni dizajn, odnosno kreiranjem i integrisanih arhitektonskih rešenja od koncepata do projekata za izvođenje, dovodi u balans estetiku, održivost i ekonomiju. I na ovoj fotografiji gde možete vidjeti početkom ove godine rekonstruisanu i transformisanu halu nekadašnjeg novosadskog giganta Novkabelu, hub kompanije Schneider Electric. Mislim da smo pokazali da je to moguće čak i kod nas. Kompanija je osnovana pre nekih 8 godina, 3 partnera, Milka Gnjato, Lela Lempijević i Vladimir Đorić, da bi se 2021. godine priključio i Ksenija Bajagić sa svojim timom za interijer. Tako da u ovom trenutku to je nekih 30 plus arhitektkinja i arhitekata. Rekao bih spoj raznih talenata i znanja, mladosti i iskustva, i to iskustvo sad broji preko 50 izvedenih objekata. Neki od naših najprepoznatljivijih i najnagrađivanijih su pomenuti Schneider Electric Hub, koji ima i jedan od retkih LEED sertifikata, a tu je i sada već svima poznata zgrada Mije Dorčol na Dorčolu, jel ti kako ime kaže. I naravno ne bismo bili ovde danas da nije naših uvaženih klijenata kojima se i ovom prilikom zahvaljujem. I da ne dužim duže, sada prepuštam reč mojoj koleginici Nataši, koja se već nekoliko godina unazad bavi strateškom implementacijom BIM-a u naš proces rada. Hvala. Nataša, izvolite. Dobar dan svima, ja sam Nataša Stefanović, pre svega arhitekta, a onda u zavisnosti od projekata nekada BIM menadžer, nekada konsultant, nekada lider. U svakom slučaju za Zabriskie u prethodne 3 godine bila sam zadužena radila sam u ulici BIM menadžera i bila zadužena upravo za implementaciju BIM-a, pa ću vam ja sada ispričati kako smo to uradili, dokle smo zapravo stigli, koje smo imali izazove, kako smo ih rešavali. Dakle, prvo je bilo najvažnije da donesemo kao prvi korak u implementaciji bilo donošenje odluke, zapravo da se napravi konsenzus da nam je BIM neophodan i da smo spremni na ulaganje, iako benefite nećemo osetiti odmah, tako brzo, već na nekom dugoročnom nivou, i da shvatimo da će nam jednostavno na taj način projekti biti precizniji, kvalitetniji, da ćemo moći bolje da ih kontrolišemo. I kada smo napravili konsenzus, doneli tu glavnu početnu odluku, krenuli smo s postavljanjem standarda i izabrali smo Revit kao BIM alat koji nam je koji je zapravo sveobuhvatan i najkompatibilniji onim čime se mi bavimo. Kao što je Ivica već predstavio, mi smo projektanti, arhitekte, i nakon ove 2 faze, da kažem, usledio je trening. Mi smo trening sprovodili tako što smo formili male grupe koje su se u toku obuke rotirale, tako da su kolege imale međusobno priliku da prenose svoje znanje jedni drugima i zaključili smo da je veoma efikasan način za brzo uvođenje BIM-a u okviru naše organizacije. Sad bih se vratila na taj drugi korak kad sam rekla da smo standardizovali procese, zapravo izdvojila bih ovih nekih 8 tačaka na osnovu kojih smo mi standardizovali i implementirali, napravili neki naš BIM template. To je sam Revit template koji smo uskladili sa lokalnim standardima, standardima kompanije, oslanjajući se naravno na iste standarde, i definisali smo razne protokole za organizaciju modela, za protokole komunikacije unutar tima. Puno smo pažnje posvetili kreiranju raznih uputstava i check listi i zaključili smo da je kako kažem, pristup veoma dobar i da to vreme uloženo u tu pripremu zapravo daje dobre rezultate na kraju i da vredi uložiti u to. Takođe smo se posvetili klasifikaciji
i naravno započeli kreiranjem baze familija i komponenti spremnih za specifikacije i samih skriptova za automatizaciju koji nam pomažu da budemo efikasniji. Ja ću sad kroz prezentaciju proći kroz sve ove korake, a evo Revit template u našoj kompaniji, Revit template pokriva sve faze projektovanja, počevši od idejnog rješenja do projekta za izvođenje i samim tim i različite namene BIM-a, od 3D vizualizacije, izrade dokumentacije, specifikacija, kvantifikacije i tako dalje. Ovdje možete na ovom primjeru vidjeti kako grafički izgleda ovaj isečak iz jednog projekta koji je u IDR fazi i koji je bio fokusiran na komunikaciju sa klijentom. Sama faza projekta za građevinsku dozvolu i projekte za izvođenje su veoma bliske kod nas, a i samim tim grafički prikaz koji smo postigli je gotovo identičan, s tim što je razlika u nivou informacija koje nosi svaka faza. Tako da u projektu za izvođenje, u zavisnosti naravno od zahtjevnog nivoa detaljnosti, mi te informacije implementiramo u sam model. Tako, i grafički naravno oni imaju više nekih detalja opisa kota. Tu su naravno 2D informacije kao što su građevinski detalji, interijerski detalji, same specifikacije. Grafički prikaz naravno kontrolišemo kroz view template. Imamo definisane view template za sve priloge koji će biti deo isporuke, filterima kontrolišemo prikaz i ovo se ispostavilo kao veoma efikasan način i za kontrolu kvaliteta. Takođe, puno pažnje, to sam rekla malo pre, posvećujem samoj organizaciji, ne samo kroz strukturu organizacije, same strukture modela, već i planiranju isporuke i sagledavanju obima posla. Dakle, mi uložimo veliki napor na početku da bukvalno izlistamo priloge koji će biti deo isporuke. Njih sortiramo u određene setove, određene pakete. Tim setovima, dakle, dodeljujemo lokaciju, to jest prikazujemo gde je zapravo njihova lokacija u modelu, koji view template će koristiti, koje sve informacije treba da sadrži svaki prilog i nakon toga veoma lako, ja idem, kako da se vratim? Da. Veoma se lako to posle implementira u Revit kroz Project Browser, tako da se on veoma jednostavno razgranava jer su svi svesni toga šta je sadržaj projekta. Naravno, sam browser smo preko ova 3 parametra, folder, subfolder i type, omogućava nam efikasnu navigaciju. Takođe smo posvetili pažnju klasifikaciji, usvojili smo sistem klasifikacije u 4 nivoa sa 4 parametra i na taj način smo povezali specifikacije, tehničke specifikacije koje su ključne u našem projektu za fazu izvođenja i putem ovih kodova koje vidite. Ovaj sistem je fleksibilan i može se uskladiti sa specifičnim detaljima i nekim specifičnim breakdown listama koje dele projekat na određene celine, tako da osim što ga povezujem sa samim specifikacijama, može nam pomoći da pratimo napredak i troškove. Takođe smo ovaj sistem klasifikacije implementirali u samo imenovanje familija, tako što nakon klasifikacije, zapravo smo automatizovali ovaj proces u Excelu i nakon klasifikacije ovaj generator nam pomaže da klasifikacione kodove zajedno sa dimenzijama i samim opisom tipova generiše u konačni naziv familije. Ispostavilo se da je ovo veoma
efikasno i da nam pomaže da smanjujemo greške. Ovde sam samo onako htela da vam prikažem kako izgleda u principu ta baza komponenti koju mi spremamo. Ona se razvija kroz kako prolazim iz projekta u projekat se dopunjuje. Naravno, ovde prosto nisu pokrenuti ovi Dynamo skriptovi, ali sad opet sam se... Trudimo se da implementiramo upotrebu automatizacije Dynama u naše svakodnevne procese u toku modelovanja, kao i prepisivanja podataka iz Excela u Revit i slično. Ovde sam izdvojila neke s tim što ne možemo da ih vidimo. Sama kontrola kod nas je kontrola nekako i dalje delimično ručna. Ne zato što imamo odbojnost prema tehnologijama koje nam omogućavaju automatizaciju, već zato što smatramo da je ljudski faktor veoma bitan u ovom delu i koristimo checkliste, dakle, koje su se pokazale kao veoma efikasne. Komunikaciju, kada kažem komunikacija, mislim više na komunikaciju unutar koordinacije. Mi koordinaciju najviše radimo u Revitu, tako što pravimo koordinacijne pakete. Ovde se može vidjeti jedan isečak iz jednog koordinacijnog paketa gde raznim disciplinama, dakle upućujemo komentare, oni su filtrirani što bojom, što kodovima i ove kodove pratimo u Excelu kroz ove live comment trackere, gde su apsolutno svi članovi tima uključeni i u njima se prati status projekta. To se isto pokazalo kao veoma efikasno, zato što u nekim situacijama gde smo se nekako, zaglavili u nekoj komunikaciji, na ovaj način, jer je apsolutno ceo menadžment uključen, smo ubrzali procese. Ja bih ovako sad samo rezimirala, da kažem, neke faze kroz koje smo mi prošli u našoj implementaciji. Na početku smo koristili BIM samo unutar našeg tima, imali smo 3D model, ali smo informacije razmenjivali u 2D formatu. Ja sam to nekako definisala kao neki lonely BIM ili level 0. Onda smo prešli u informal BIM, zapravo počeli smo da sarađujemo sa nekim partnerima na BIM osnovi. Tad smo već standardizovali procese i dobili neke merljive rezultate. Trenutno se nalazimo u kontraktu BIM ili level 2 fazi na projektima gde je BIM zapravo formalni zahtev, gde su svi uključeni, sve discipline uključene i radi se na zajedničkoj platformi i projekat koncertne dvorane Beogradske filharmonije je primer ovakve saradnje, pa ću vam ja sada dati ukratko pregled koliko je, čisto da imate sliku koliko je ovaj tim bio veliki, koliko je sam projekat kompleksan. Projekat je okupio značajan međunarodni projektantski tim, predvođen arhitektama iz Britanije, ALA, poznatijim kao Mandel Levitt Architects, i u partnerstvu sa njim. ARUK je bio zadužen za dizajn akustike, ali sveobuhvatno za sva tehnička rešenja i samo funkcionisanje koncertnih dvorana. Konzorcijum sa ALA-om činili su dizajn lideri AFA Consult i landscape arhitekte videli ja, koji su svi, partneri su svi imali svoje lokalne partnere, da kažem, konsultante, arhitekte i inženjere, među kojima smo bili i mi iz Briski sa svojom mrežom pod konsultanata. Autodesk Construction Cloud nam je omogućio da radimo na zajedničkoj platformi. Ovde se vidi ko je sve učestvovao. Mi za Briski i ALA radili smo na živom modelu u realnom vremenu putem Collaborate Pro i imali smo
takav plan da jednom u 2 nedelje svi publishujemo svoje modele. U jednom trenutku to se svelo na nedeljnom nivou. Kroz ovaj slajd možete možda malo bolje da sagledate te discipline koje su bile uključene. Imali smo arhitektonske modele, konstruktivne modele, map modele, modele tehnologije sala, landscape model i model dizajna rasvete. I međusobno smo imali veoma dobru i lepu saradnju i koordinaciju. Sad ću vam ja nekako predstaviti otprilike kako je model izgledao i vama će ovih narednih par slajdova dati sliku o samoj složenosti ovog projekta. Imali smo taj main model ili glavni model koji obuhvata sav prostor oko sala. Imali smo 4 modela, svaka sala imala svoj model i one su bile potpuno akustički izolovane po sistemu box in box, što možete vidjeti na ovom preseku. Tako da nam je bilo lako da izdvojimo sale kao zaseban model i da obezbedimo da na njima rade stručni timovi isključivo na tim modelima. Takođe smo imali model fasade. Fasada je, kao što vidite, geometrijski veoma složena i obuhvata delimično krov. I na ovom modelu su takođe radili poseban tim, je bio zadužen samo za rad na ovom modelu. Znači, saradnja na ovom projektu i projekat generalno koncertne dvorane Beogradske filharmonije doprineo je da mi značajno napredimo naše procese. Ostvario nam je mogućnost da vidimo šta znači raditi u tako velikom timu, internacionalnom, da radimo koordinaciju sa svim disciplinama i prilično smo zadovoljni našim doprinosom na ovom projektu i svime što smo do sad postigli. A generalno neki rezultati naše implementacije BIM-a, ovde se vidi da mi težimo da se uklopimo neki idealan BIM workflow. Ovo sa strane nekako pokušala sam da ilustrujem da mi još uvek imamo neki trbuhčić u delu kada se pravi dokumentacija i prvenstveno mislim da je to zbog nedovoljne implementacije BIM-a generalno državnom nivou i zašto nije zastupljeno u svim disciplinama, tako da taj deo kad treba da se obezbedi dokumentacija za kolege koji ne rade na taj način, nama oduzima značajno vreme. Stvarno radimo sad na tome da što se nas tiče, napredimo procese, da uključimo neku automatizaciju, samo anotiranje i eksport u CAD, koji će da a generalno na dinamiku tima BIM je zaista pozitivno uticao, zato što su mlade kolege preuzele dosta odgovornosti, a stari su postali mentori i to je nekako, podiglo atmosferu i povećalo produktivnost. Na samom kraju htela bih da kažem da BIM nije samo alat, već metodologija koja nam omogućava da budemo efikasni, da imamo preciznije projekte, bolju kontrolu. Mi smo na tom putu i idemo dalje. I ovih nekih 5 preporuka za implementaciju BIM-a s naše skromnog iskustva. Znači, ono što bih ja preporučila svima je da se odvoji to vreme na samom početku, da se definišu ciljevi, da se napravi plan, da se uloži vreme u procedure, da se zaista dosledno poštuju standardi, da se koriste cloud platforme, parametarsko dizajniranje, alati za automatizaciju u procesu modelovanja. Isto tako bih skrenula pažnju na to, na pažljivu upotrebu automatizacije u procesu upravljanja informacija, zato što nisu uvek svi članovi tima dovoljno, upoznati sa tom tehnologijom. I generalno je naš stav u nekoj budućnosti da naše BIM procese, nekako smo više bili bazirani na uvođenje metodologije, a sada težimo i da tehnološki BIM unapredimo u našoj kompaniji. Eto, hvala. Ima nekih pitanja. Hvala, Nataša. Pitanje za vas. Možete li da izdvojite neki od izazova sa kojima ste se susreli tokom rada na projektu koncertne dvorane Beogradske filharmonije i kako ste ih rešavali?
Pa na samom projektu je bilo puno izazova, naravno, zato što je u pitanju bio veliki tim. Za nas, za mene lično, a i za ceo tim bio je jedan od prvih i osnovnih izazova sama saradnja sa kolegama iz Engleske u realnom vremenu. I to je onako u jednom trenutku, mislim, prilično je bilo neometano, ali u jednom trenutku kada je došlo do nekog milestone-a gde smo morali da oformimo dokumentaciju, ispostavilo se da je nama federativni model zapravo bio i sheet model i onda kad nas 20 uđe u taj model, prosto je bilo nemoguće da se uradi sinhronizacija i taj smo problem rešili time što smo zapravo napravili od svakog master modela i ujedno i sheet model i rasporedili se tako da jedni drugima ne smetamo. Isto tako i sama komunikacija bila nekako intenzivna. Bez te komunikacije u realnom vremenu prosto je nemoguće sarađivati. Znači, chat je bio konstantno aktivan. Imali smo česte te quick call-ove gde smo neke stvari morali da rešavamo, a da nije bilo preko chata. I generalno svi ti sastanci koje smo imali oko koordinacije su bili veoma iscrpljujući, posebno kad smo morali koordinaciju da prevedemo na jednu nedeljnu. To je bilo užasno intenzivno. Utorkom je bila design coordination, četvrtkom BIM coordination, petkom publish i onda sledeće nedelje ponovo. A pritom su sastanci trajali, predviđeno je bilo 2 sata, nekada su i 4 sata trajali. I zaista smo se svi trudili i hteli smo da projekat sam onako postigne najveći mogući kvalitet i da zaista svi onako se sinhronizujemo, ali ne toliko sa nekom finom koordinacijom koja dolazi tek kasnije. Možda je model tek sada došao do te tačke da mi možemo recimo da koristimo platformu za koordinaciju. Mi smo više bili fokusirani na to da uskladimo dizajn. Dizajn se toliko menjao zato što je puno toga moralo da se uskladi i mi smo faktički se trudili da nađemo najbolje moguće rešenje. I sada evo već kako se bližimo kraju, tako će nam više pomagati i ova platforma za sam proces koordinacije. Ne znam, mogla bi da pričam još puno, jer stvarno je bilo puno izazova, ali zbog vremena možda je to. Hvala, evo da vidimo da li publika ima pitanja. Nema. Nataša, Ivice, hvala vam puno. Tim CAD posjeduje višegodišnje iskustvo, kapacitet i znanje da uspešno sprovede implementaciju